Baš sam krenula kod bake, a onda si se ti pojavio. Pogledaj. Moramo da pitamo seljake. Kajde tamo? Šta želite? Pogledajte. Ležite odavde, priznaćete zlo iz šume koja je prokleta. Šume? To jest šume. Jedno mesto što ljudi vide klovna ovde i čuju užasan smeh. Klovnov, jako je jeziv. Šuma. Da. Tamo. A možete li... Odlažite. Okej. Tako su uplašeni, mora da imamo posla sa opasnim čudovištem. Idemo u šumu. Idemo u našem pravcu. Moramo da smislimo plan. Klovnovi vole decu. Tačno. Zašto mene gledate? Ja sam zapravo tinejdžer, čak imam i čekinje. Da. Gde? Ovo? Aj, sus! Tačno. On može da prođe kao beba. To je dobra ideja. Svemir, čujemo li se? Čujemo li se, Svemir? Letimo li? Čim se pojavi, uhvatit ćemo ga. Kanap? Sjajno. Tako je. O, ne. No. Nevidljiv sam. Ne plaši se. Sačekaj. Ma hajde. Jesi li muško? To. Ne mogu više da podnesem. Šta se dešava? Mama mi je rekla da ovde ima jako puno zlih ljudi, ali nisam znala da su tako strašni. Sus! O, sus, o ne! Šta se desilo? Zašto ste svi tako visoki? Ej, što? Sus, mama, hoću kući.
Zašto se krećem tako čudno? Sada idemo po mom planu. Moj tata me naučio drevnim veštinama indijanskog lova. Ovo je cev, a ovo je strelica sa sredstvom za smirenje. Samo treba da naciljamo klovna i bit će paralizovan. Neko vreme, pa možemo da ga vežemo. Ovo je plan, slušajte me. Ona je tako cool. Diper. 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 Diper, jesi li me čuo? Plan. Razumeo plan? Plan, naravno. Mislim da se previše smijem. Sjajno, hajde onda. Ja sam predator u ovoj šumi. Uništit ću te! Ne možeš da pobegneš od mene. Evo ti ponovo! Da, Diper, tvoj red! Moj! Da, po planu! Cev, skateboard, cev, skateboard, razumeo, okej. Šta radiš, Diper? Bežati! Kuda bežati? Ima zlih ljudi! Udario si me! Izvini, Vendi. Vendi! Vendi! Šta? Ne razumem te. Bolje beži. Zašto? Inače ću te ubiti. Ostani ovde, idem po pomoć. Gde si otišao? Vrati se! Odmah ću se vratiti. Ne ide nigde. Dolazim brzo. Sve ću popraviti. Vreme je za Dipermana. Hajde da se borimo ko je bolji klovan. Šta? Nemam vremena. Ti si kukavica, amater. Ja sam pravi klovan. Slažem se. Pravi klovan ume da napravi nešto od balona. Haha, lako.
Aha, evo što ja imam. Šta je to? Džinovska kobasica, šta kažeš? Kako ti se čini? Diper, izgubio si. Kakav je to glas? Pravi klovan može smiješno da padne. To mogu da uradim jer sam klovan. O, to je prelako. Voila. Puf. O! Jesi video? I šta kažeš? Wow! Treća runda. Pravi klovan mora dobro da pleše. O, u ovome ću pobediti. Siguran sam. Hajdemo, pleši. Šta je sad? Probaj da me pobediš. Samo sam krenula do svoje bake, a onda ste se vi pojavili. Šta je to? Gde su svi? Gde su? Pa okej. Niko me neće ometati sada. Tadam, tadam. Zdravo bako, bakice. Bakice moja. Šta? A, moj unuk je stigao. Zlato moje, tako si mi porastao, ali nešto si mi propao, moraš da jedeš bolje. Bako, zašto ti treba nova palica svakog meseca? A znaš, dušo, sada ih prave tako slabe da se prelako slome, bile su bolje kad sam ja bila mlada, znaš. Zašto se smejemo? Jel vam se dopala epizoda? Onda nam dajte like I pritisnite zvonce. i pretplatite se na kanal. Ako ovaj video dobije 30.000 lajkova, napravit ćemo epizodu o porodici Pennywise. Mami, tati i meni, da. Požurite, lajkujte i recite svojim prijateljima. Jako želim da je vidim. I ljudi, da, imam predivne vesti za vas. Ja idem na video žara. Uaa! Održat će se u Kijevu 8. i 9. juna ove godine. Da. Obavezno dođite, slikat ćemo se zajedno i malo ćemo časkati. I ja ću biti tamo. Možete sa mnom da se slikate. Volim vas sve, čao! Uaa!